A pričamo sada o sportu. Počela su i prva sportska takmičenja u ovoj godini. U Australiji, tačnije u Sidneju, igra se teniski ATP kup. U Evropi je čuvena turneja skijaša skakača, 4 skakaonice bez publike. Za evropsko prvenstvo se pripremaju rukometaši Srbije i to u Staroj Pazovi. Sa nama su Vladimir Cupara, golman reprezentacije i Lazar Kukić, reprezentativac Srbije u rukometu. Dobro nam došli, srećni praznici i sve najlepše želimo. Hvala, bolje vas našli. Vama srećna nova godina i vašim gledalcima. Nije vam prvi put da novu godinu dočekujete spremajući se za prvenstvo. Više to nekako izgleda nama, koji nismo sportisti, čudno nego vama. Kakva je atmosfera? Pa dobro. Kako je bilo sad tokom praznika? Da li se pripremate vredno? Da, radimo već 7 dana u Staroj Pazovi. Imali smo dan i poslobodno. Sad dočekamo novu godinu sa porodicama. Juče smo se opet okupili i od danas krećemo finalnu fazu priprema za evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo je od 13. do 30. januara. Vi ste u grupi gde nisu laki protivnici. Prvi susret je sa Ukrajinom, je li tako? Tako je, 13. januara. Čemu se nadate? Pa samo pobedi, naravno. Naravno, nadamo se prvi korak, eto da ta prva utakmica uvek najbitnija, mislim što se tiče i tog samopouzdanja. Tako da mislim da i raspored nam odgovara. Svemu sudeći, svi znamo da ta druga utakmica koja nas očekuje sa Hrvatskom će biti odlučujuća na prvenstvu u toj prvoj fazi, grupnoj fazi. I mi se pripremamo najbolji mogući način i sigurni smo da ćemo se spremiti kvalitetno i da ćemo sve od sebe da prođemo prvu fazu, pa zadalje ćemo vidjeti o tom potom. U vašoj grupi su Hrvatska i Francuska, ako se ne varam, bivši svetski olimpijski šampioni. Kakvi su kao protivnici sada? Šta mislite? Imate li neka predviđanja? Pa imamo, kao što je Lazar rekao, grupa je teška, međutim znamo šta su nam ciljevi i idemo korak po korak. Ta prva utakmica protiv Ukrajine u 6:13 je sigurno najbitnija za nas za sada, pa onda posle toga Hrvatska. Biće teško, ali znamo šta želimo da uradimo, znamo kako se pripremamo, tako da biće dobro, nadamo se najbolje. Sportski komentatori prenose da su upravo te ekipe odmladile svoje timove. Da li je onda teže da se vi pripremite za te utakmice s obzirom na to da ćete kao protivnike imati igrače sa kojima niste do sada često igrali? Mislim da hrvatska reprezentacija pre svega podmladila. Mislim da bez obzira što su podmladili ekipu, to su igrači, kvalitetni igrači protiv kojih smo imali prilike da igramo do sada u Ligi šampiona ili Ligi Evrope ili u prvenstvima da igramo. Tako da, bez obzira na to, poznajemo igrače. Međutim, to je nov sastav. Biće sigurno nekih iznenađenja. Radimo na tome da sve to što oni pripreme, da mi to brzo rešimo i da ostvarimo što bolje rezultate. Čini mi se da su vas baš iz hrvatske reprezentacije pohvalili kao tim koji obećava medalju. Šta vi kažete na pohvale tima koji treba da vam bude na suprotnoj strani? Dobro, naravno svake pohvale prijaju, pogotovo što je kod nas. Mislim da se sad sve više i više prati rukomet i da svi željno iščekuju ovo sad narodno evropsko prvenstvo. Naravno, ne bi mi sad nešto da tu obećavamo medalje, ali sigurno, i ja siguran kao i cijela ekipa i cijela reprezentacija, cijel naš tim, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo se spremiti što bolje moguće, da ćemo dati sve od sebe na prvenstvu, da doguramo što dalje. Pa daće Bog da dođe do prilike da se borimo za medalju, pa ćemo vidjeti, ćemo korak po korak. Mislim da, eto, i što se tiče Hrvatske, pohvalili su nas, ali su oni stali, ostali pri tome da su oni favoriti. Tako da vidjet ćemo, oni su izmenili poprilično sastav, ali i ostale tu neka okusnica tima od ranije tih vrhunskih igrača kao što je Duvnjak, Cindrić. Mislim da je Duvnjak baš to rekao za vas. Da, jeste. Da ne napominjem mnoge druge, ali mislim da se dosta dobro poznajemo, da nije to sad nešto drastično promenjen sastav. Kao što je rekao Vladimir, znamo se iz svih ostalih takmičenja. Igrali smo jedni protiv drugih, koliko u mlađim kategorijama i sad u ovim seniorskim sekcijama. Tako da mislim da i mi imamo ogromnu šansu i da ćemo pokazati naš kvalitet koji posjedamo. Međutim, u ovom vremenu postoje dodatni izazovi poput korone. Kada se jedan razboli u timu, onda se mnogo toga menja, može da se promeni i strategija. Kako se prilagođavate? Pretpostavljam da nije lako prilagoditi se.
Pa da, veoma je teško. Ali šta da se radi? Šta je tu? Moramo da ostanemo zajedno. Smanjili smo kontakt maksimalno od sada pa do Evropskog prvenstva. Nemamo pravo. Smanjit ćemo skroz izlaske, smanjit ćemo viđenja sa prijateljima, porodicom da bi sprečili neku zarazu ili neku... Kakva je trenutna situacija u timu? Odlično. Zdravi ste svi. Da, hvala Bogu, svi smo zdravi. Nema nikakvih problema trenutno, tako da... Jedno očekujemo povratak Petra Nedića koji ima problem sa zadnjom ložom. Da, nadamo se da će moći i uspjeti se pori da se priključi ekipi. I da pomogne timu, da. U sklopu priprema Srbija igra dva meča sa Nemačkom 7. i 9. januara. Šta može da se vidi na tim pripremnim utakmicama? Da li ćete dati sa sebe? Naravno, svakako. Nemačka je veoma jak tim i to će biti veoma dve dobre provere za nas. I ništa, to je bitno. Bitno je odigrati te prijateljske utakmice da vidimo gde smo sad u ovom trenutku i da što bolje budemo spremni za početak evropskog prvenstva. Selektor Girona je istakao da je normalno da postoji pritisak kada nastupaš za Srbiju. Da li vi osjećate pritisak? Dobro, uvijek postoji taj neki pritisak i osjeća se, ali... Ali pozitivan. Pozitivan, da. Ja bih rekao s te neke pozitivne strane, pozitivna trema. I mislim da kad je pogotovo u pitanju reprezentacija, znamo sve šta to nosi i mislim da svi to treba da doživimo, da odigramo sa nekim velikim užitkom, naravno, da donesemo sreću našem narodu. I ja bih stvarno volio, eto, da konačno rukomet doživi neke lepe trenutke kao ranijih godina, kao što znamo da smo sportska, velika sportska nacija i da dosta ljudi kod nas prati i voli sport, tako da nadam se da ćemo krenuti u stopama vaterpolista, košarkaša, evo i sad i futbalera, da kažem da nižemo uspehe. Pa šta je onda, koji je zacrtani cilj ovog puta? Pa sada pričamo kao zacrtan cilj, rekao bih, ne želimo da obećavamo nešto, pa posle da se naravno i mi razočaramo, pa i cela nacija, naravno, svi gledalci, ali... Može li biti zacrtan cilj da ćete dati sve od sebe? Dobro, to se podrazumeva, to se podrazumeva kad je reprezentacija u pitanju, ali ja sam siguran da ćemo dokazati da imamo veliki, ogroman kvalitet i sa novim trenerom da će to sve krenuti onako baš kako treba i da ćemo krenuti da nižemo neke velike uspehe. Mi vam držimo pesnice, lako, i sve snage. Hvala puno. Pratit ćemo naravno i slaviti sa vama, nadamo se. Očekujemo vas u jutarnjem programu sa medaljama. Nadamo se, Bože zdravlja, pa tamo 31. Da dođemo sa medaljama. Da. Važi. Bilo bi lepo. Važi. Onda vidimo se, kao što smo rekli. Hvala još jedan put na gostovanju. Hvala vam. Najbolje. Svako najbolje.